2013. godine, znači 10 godine. Pa zadovoljni smo sigurno, kuhinja nam pomaže. Tako, pošto većina nemaju primanja, nisu radni odnos, onda se ljudi snalaze. Posle doručka, kad uzmu hranu, idu kući i svaki ide svojim poslom. Hrana je uglavnom dobra, sad je i poboljšana. Moglo bi raznovrsnija da bude. Naprimer, jelovnik na duži niz dana se on pripremi, može i da se promeni. Naprimer, na 2 meseca ili na 3 meseca malo da se ubaci novo jelo. Tako. Po pravilu ona radi bez prekida. Ove godine smo imali prekid 2 meseca. Ljudi nisu bili zadovoljni tim prekidom, ipak to je za njih dug period, 2 meseca. Ranije je bilo juli ili avgust, mesec dana, a sad je bilo 2,5 meseca. Malo je duži period bilo, znači da si ostane ona praksa, a kad je letnji period, mesec dana najviše, to ljudi podnose, već 2,5 meseca, to je malo duže.